Ćao, drugari. Pozdravljam vas, naravno, sve. Pozdrav veliki za Republiku Srpsku, pošto eto, kritikuju me kako ih ne pozdravljam. Pozdravljam vas, naravno, pozdravljam celu Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu, Sloveniju, sve ljude u principu koji podržavaju ovaj moj rad. Danas sam dao intervju za Mondo RS, koji će najverovatnije izaći sledeće nedelje, koliko sam ja razumeo, Mariju Atanasković. Ali dobro, kad izađe, izašao je, tako da ćete imati prilike da čujete neke stvari koje do sada nisam pričao. U ovom videoklipu želim da dokažem, kao i svaki put, laž Happy televizije. Oni pričaju kako se snima neka serija, kako su učesnici izašli napolje da bi snimili seriju, kako je serija pri kraju, kako će to biti ne znam kakva serija. A ja imam dokaze za nešto drugo. Iako sam ja znao mnogo pre ovoga, pre ovih dokaza da je to jedna velika laž i da je to jedna njihova glupa igra. Igraju se sa ljudima koji su zakačili jedan virus. Neko taj virus podnosi lakše, neko teže. Moj otac ga je imao. Moj otac ima 70 i nešto godina, hvala dragom Bogu preživeo je, ali su mu pluća oštećena, ali izgurao je. Mlađi ljudi to malo lakše podnose, ali opet ima i među tim mlađim ljudima koji to teže podnose. Neću se baviti sada tome kakav je to virus i šta, to nije na meni, ima stručnih ljudi koji to trebaju da pričaju. Ali meni smeta laž, smeta mi to što oni plasiraju, što lažu vas. Nažalost, ima ljudi koji im veruju, a ja sve ovo radim da bih ljudima objasnio da je to sve jedna velika igra produkcije i izmišljotina. Evo sad ćete upravo videti jedna od učesnica koja je izašla napolje da bi snimila seriju. Šta kaže, kakva je to serija, kako se snima ta serija i sve vezano za to što Happy televizija plasira vama i kako vas obmanjuje sa tom njihovom glupom pričom. Neću sad ulaziti u to što se tiče drugih ljudi koji su izašli, već samo eto okrenuću se ovoj učesnici koja je javno rekla šta je rekla vezano za tu seriju, a sa vama ću to da podelim kao naravno i sve do sada. Pre svega želim da se zahvalim, naravno pre nego što budem počeo ovo da vam čitam, želim da se zahvalim jednoj osobi iz Hrvatske koja mi je pomogla nekoliko puta vezano za mog advokata. Evo, želim da se zahvalim takođe još jednoj osobi, to je Senka. Ona je takođe tu kad god mi treba. Hvala vam ljudi, stvarno. Jako je bitna stvar da prepoznajete istinu i da prepoznajete sve ono što ja pričam. Ovi što hejtuju, neka hejtuju i dalje. Iskreno, kad pročitam neke komentare vezano za to, za te donacije, meni je žao što stvarno te donacije ne mogu da stavim sebi u džep, pa da me baš bude briga šta će ko pričati i šta će ko pisati. Krivo mi je što stvarno ne mogu te pare da zadržavam za sebe, a volao bih da mogu da zadržim za sebe, pošto sam mnogo, mnogo novca, što svog, što onog što mi je doniran dao advokatu, ali dobro. Nije sada to toliko ni bitno. Nećemo time da se bavimo. I da, što neki kažu, nemoj da se pravdaš. Ljudi, shvatite jednu stvar, ja se ne pravdam nikome. Ja se nisam pravdao mom ocu i mojoj majici, a kamoli da se pravdam nekim no-name-ovima koji komentarišu svakakve budalaštine. Ajmo sada na ovo što sam vam pripremio. Evo ovako. Snežana Jovičić, učesnica više sezona, kaže ovako: e sad je dosta. Prestanite da lažete više kako sam izašla iz realitija jer snimam seriju. Izašla sam kao osoba koja je tamo dobila virus koji trenutno vlada,
i nije poslata u bolnicu, iako su svi znali od odgovarajućih, misleći na produkciju, da imam teško oboljenje bubrega, koje miruje i koje se može pokrenuti na najmanju prehladu, a kamoli na virus kao što je ovaj. Naprotiv, poslata sam kući gde mi je saopšteno, nakon 2 sata, da sam ipak pozitivna i da moram kod svog nefrologa ujutru. Jer Bože moj, moja krvna slika ne govori da mi je toliko loše. Mom ocu su svi koje je zvao sa Happy televizije te večeri govorili da sam negativna i da nema razloga za brigu, znajući da imam kući baku koja je bolesna. Idemo dalje. Mogli su bar to reći, a ne da rizikujem da se još neko razboli. Od januara meseca sam tražila da mi zakažu vakcinu, govorila da mogu umreti ukoliko dobijem virus. I sve se završava na tome, ajde vidjet ćemo ovih dana i tako dan po dan. Da pojasnim, samo ona je molila produkciju da se zakaže vakcina, oni su to odlagali tako tim rečima, ajde vidjet ćemo ovih dana i tako dan po dan, dok se nisam razbolela i pala tamo u krevet. Ne zanima me ko koga ovde pere, da li televizija njih ili privatna klinika koja nije rekla, kako kažu, sa HP, pa da se moram javiti u bolnicu. Iako je doktor na pregledu rekla, lično meni i organizatoru tog 23.3. da ukoliko sam pozitivna moram hitno da odem kod njihovog nefrologa. Ja imam sve papire, imam svu medicinsku dokumentaciju od HP-a, nisam tražila ništa osim da mi daju, HP to misli na Happy televiziju, nisam tražila ništa osim da mi daju novac koji sam zaradila za ova 3 meseca tamo jer mi je potreban. I možda ponekad poziv da me pitaju kako sam. Nije tajna da sam ušla u ovu sezonu jer mi je bio potreban jak reality posle čuvene ekskurzije koja se tamo desila. Poštovanje i poverenje su nešto čemu sam naučena još kao dete, pa sam ušla u parove onda kad su oni to želeli, bez uslova, bez ičega. Idemo dalje. Moja nedelja, samo da vidim, nije to. Local image. Second. Da. Jer dok se ja borim sa životom nedeljama, već priča se javno kako ja uživam napolju, kako mi je lepo. Oprostite, nisam znala da je lepo nekome u bolnici. Iz iste sam izašla jer su mi pluća sada okej. Ali svako ko je bio u bolnici, čije je jedan deo čuvena crvena zona, zna zašto ne može neke analize tamo da uradiš. Jer ne smeš da se mešaš sa drugim pacijentima koji nisu pozitivni na virus koji trenutno vlada. Doktori su me pustili da izađem, da bih mogla da idem kod lekara, čiju oni lekarsku pomoć nisu bili u prilici da mi pruže. Nisam znala da je nekome lepo kad neko ne spava noćima normalno od 23. i ima bolove u bubrezima koji se šire na leđa i stomak. Kažete da sam na društvenim mrežama, a šta da radim dok ležim? Vidite samo ono što želite, a ne ono kako jeste. Prozivate me jer se oglasim jednom dnevno na Instagram ili Facebooku da ispoštujem ljude koji me vole i koji su nečiji džep punili. Pazite, koji su nečiji džep punili. Jako bitna stvar. Svih ovih godina
koliko sam bila aktivni učesnik reality programa. Jedna stvar koja me trenutno zanima jeste da ozdravim, da se opet smejem, jeste da nestane strah da mogu završiti na dijalizi. Sad vi vidite koliko su se oni zaigrali i koliko su oni dozvolili sebi da neko ko ima problem sa bubrezima zakači virus koji trenutno vlada, a upozoravala ih je, kao što sam već pročitao, upozoravala ih je na to i oni su znali da devojka ima problem sa bubrezima i da ne sme da zakači ni najobičniju prehladu. Ali jednostavno produkciju to nije zanimalo. Eto sad, draga produkcijo, šta bi se desilo da su devojci otkazali bubrezi i da je zaglavila na dijalizu? Šta bi bilo onda? Šta bi se onda desilo? Zašto joj ne isplatite ta 3 mjeseca koja je tamo za vas radila ono što ste vi tražili? I još je zakačila taj virus, sad je bolesna, leži kući, a vas baš briga. Vi pričate kako oni snimaju seriju. Koju, bre, ljudi, seriju? Kako se zove ta serija? Gde će se emitovati ta serija? Ko snima ta seriju? Ko je režiser? Ko je producent? Ko su ljudi koji su zaduženi za tu seriju? Nemojte više lagati narod. Više ste provaljeni. Ne postoji varijanta više da opravdate vaše laži. I da ubedite narod u suprotno. Ne postoji varijanta. Nema je. Jednostavno, treba da vas bude sramota zbog svega ovoga što radite. Što ugrožavate tuđe zdravlje. Svesno. Ne mogu da kažem nesvesno. Svesno. Kakve serije, kakvi izlazci zbog serije? Ne razumem. Nije mi jasno. Zašto lažete? Ajde to što lažete za neke druge stvari nebitne. Ovo je ozbiljna stvar. Virus koji nimalo nije naivan. Opet kažem, nekoga podnese lakše, nekoga podnese teže. Ja ni dan danas ne nosim masku. Niti ću je nositi. Ako trebam da se zarazim, zaraziću se. Ali jednostavno, nemojte se igrati sa tuđim životima, ljudi. A ovo nije prvi put da se igrate sa tuđim životima. Ovo je već ko zna koja godina kako vi vršite te vaše eksperimente nad ljudima tamo. I eto, sad me baš zanima šta će ljudi reći koji hejtuju meni, koji pričaju kako ja iznosim laži. Pa je li ovo laž? Jer je ovo neistina? Jer je ovo izmišljeno? Jer sam i ovo ja nakucao i napisao. Ovo je rekla učesnica koja leži kući bolesna. Koja je navodno izašla zbog snimanja serije. Kako se zove ta serija? Kad će da se završi ta serija? A i to mi je malo čudno. Ljudi izlaze da snimaju seriju i vraćaju se nakon 7 dana, 10 dana. Pa kakva je to serija koja se završi za 10 dana? Ja znam... Ljudi koji se bave tim poslom, kad snimaju serije, serije se snimaju bre po godinu dana. Po 2 godine. Pa samo emisija, recimo Dosije, pa snimaju neki serijal o, ne znam, nekom kriminalacu, pa se snima po 7-8 meseci. Ne, oni ekspresno završavaju seriju za nedelju dana. Kakva serija? Nemojte bre da lažete ljude. E sad, pošto vidim da su neki bili hapšeni, vezano za to što su pričali protiv vakcinacije i ne znam, neki su hapšeni zbog širenja panike i ovoga i ono. Dragi predsjedniče, pa što ne pohapsiš ovu bagru koja svesno dozvoljava da se ljudi razboljevaju i da fasuju taj virus koji trenutno vlada i nikom ništa. Hapsite ljude po tržnim centrima zato što su se okupili. A šta je sa ovima što su unutra? Šta je sa ljudima koji ulaze tamo svakog, ne znam, četvrtka, nedelje, kad im je već žurka? Šta je sa tim ljudima što tamo ulaze? Ništa, nikom ništa. Tamo se žurke prave, tamo se veseli, pije, luduje, lumpuje i sve je super, jel da? Znači, zakon za nekog važi, a za nekog ne važi. Pa nećemo tako. Nećemo tako. A to je super što, eto, dajete mi povoda za još jednu prijavu i za još jednu tužbu. Koja će koštati mene. Koštati svakako, ja ću se potruditi da imam pomoć od ljudi koji su mi do sada pomagali, pa
Ako ne budu želeli i oni više da pomažu, ok, ja ih razumem. Nema problema, ne moraju. Ja koliko bude mogao, ja ću to finansirati. Nikakav problem nije. Ali ću, što se tiče Happy televizije i što se tiče tog smrdljivog realitija, njega ću ugasiti. I neće ga biti više. Neće. Neće, ja sam vam obećao to pre 7-8 meseci, ja i dalje stojim iza toga i dosta toga je urađeno, dosta toga je skraćeno, tako da ugasit će se. I samo hoću da odgovorim na jedno pitanje, bilo je pitanje šta se dešava sa onim Kizom novinarem, šta je sa njim. Ne znam šta je sa njim, pošto me je čovek posle onog razgovora, jer ja sam mu rekao šta sam imao da mu kažem, nisam nimalo bio prijatan, zato što mi je čovjek poslao jednu poruku koja nimalo nije u redu, pa sam onda ja njemu objasnio preko telefona neke stvari, lepo sam mu rekao, ajde, hoću da se nađemo. Čovjek naravno nije želeo da se nađe sa mnom, već je počeo da cvili tu mjau, mjau, mjau. Posle toga me je blokirao. Blokirao me čovjek. Jednostavno, mislim, nema šta da mi kaže. A i bolje da mi ne kaže ništa. Bolje. Bolje da mi ne kaže ništa, jer srećemo se. I onda, ne znam koliko bi bilo dobro to. Tako da, što se tiče njega, on je totalno nebitan lik i ne postoji. E sad, isto vidio sam dosta stvari vezano za Tanju Šustić, čak sam i dobio neke informacije koje su mi malo onako, neću iznositi te informacije i to, ako je istina to što mi je rečeno, nimalo mi se ne dopada. Ali dobro, neću time da se bavim sada, bilo mi je bitno da vam pokažem da od te serije koju snima Happy televizija nema ništa. To je samo jedna velika laž, kao i sve što je tamo laž i sve što je namešteno. A to što me Milutin Radosavljević spominje non stop, ne imenom i prezimenom, nego spominje i tu priča razno razne gluposti, on će dobiti svoju zasluženu kaznu od suda, a daće dragi Bog da se sretnemo, pošto živim u Beogradu, daće dragi Bog da se sretnemo, pa će imati prilike da me pogleda u oči i da mi kaže sve to što je rekao u kameru na Happy televiziji. Toliko što se tiče njega, ne bih imao više šta da vam kažem, bitno mi je da vidite da lažu, da vas obmanjuju, bitno mi je da ste videli da ovde učesnica kaže da su ljudi koji podržavaju reality igrače, čuj zvanje reality igrač. Ali dobro, to je zanimanje, novo, da ljudi koji njih podržavaju, da su punili džepove Happy televiziji tako što glasaju, to je ono što sam ja rekao još pre 8 meseci. Stojim i dan danas iza toga da to glasanje apsolutno nema veze, apsolutno nikakve veze nema sa tim da li će neko ispasti ili neće, već je to samo punjenje džepova kao što je i Sneža rekla, pa vi dalje glasajte, šaljite poruke, nadajte se da će vaš favorit ostati, slobodno glasajte, umesto da lepo uzmete te pare pa odnesete nekome kome su potrebne ili pošaljete poruku za neko dete kome je lečenje potrebno, pošto naša država je toliko jaka i velika da mi decu lečimo SMS porukama. Sramota. Sramota za jednu državu da dete koje je obolelo od neke bolesti lečimo tako što šaljemo SMS poruke. Ali dobro, to je već, opet kažem, ima neko ko je mnogo pametniji od mene i ko treba da se bavi time, a ne ja. Ništa ljudi, nadam se da ste odgledali ovaj klip do kraja, da ste se sada uverili da od te serije nema ništa, da je to jedna velika laž. Ko se uverio, ko nije, ja stvarno da se trudim da nekoga ubeđujem u nešto ne mogu, niti želim više. Ko želi neka gleda Parove slobodno, neka glasa, neka, ne znam, nek rade šta god hoće, neka zovu tamo, neka pričaju sa učesnicima, ali jednostavno te ljude ne mogu stvarno smatrati za ljude koji su baš povezani sa svojim mozgom, ali dobro, ima nas raznih i svako radi onako kako želi, takođe i ja radim onako kako želim, a ove pretnje što mi šaljete, platit ćeš glavom i tako dalje, slobodno, dajte adresu da se vidimo,
da vidim kako ću ja to platiti glavu. Malo samo obratite pažnju na te pretnje, jer nisu vam baš mnogo pametne. Tako da, ja bih vas sada pozdravio. Hvala vam što pratite kanal Vreme istine, hvala vam što me podržavate. Hvala ljudima koji pomažu finansijski da se ova priča izgura. Opet kažem, žao mi je što taj novac koji dobijem ne mogu da zadržim za sebe i jako mi je preko potreban, ali mi je jako žao što ne mogu da ga zadržim za sebe, pa da me boli uvo za ove što pričaju sve i svašta, ali nema veze. Hvala vama svakako što pomažete da mogu da finansiram advokata i da guram ovu priču, jer stvarno kažem sam, teško da bih izdržao financijski sve to, ali dobro, ima vas dobrih ljudi koji ste prepoznali istinu u meni i u celoj ovoj priči, tako da, eto, ja bih vas pozdravio, ko se nije subscribe-ovo, ja mislim da je krajnje vreme da se subscribe-uje na moj kanal, like, share, komentar obavezno, jer jako mi je bitna povratna informacija od vas, pa se mi vidimo u nekom narednom klipu. Pozdravljam vas, drugari.